nema svadbe, ne udajem se. Tako, neće meni niko da bira, ko će mene da... Majo, šta ti je? Tako je. Šta je bilo? Majo. Samo da ti kažem par stvari. Ja. Ne zanima, on meni pravi probleme ovde. Pa on ja, čeka ti ovdje. Šta je bilo, Matija? Tri puta Zvezdana, da gledam u Zvezdana i da Zvezdan gleda u mene. Znači strašno. Bolestik mali. Ovo rekla da bude matično, ona je namjerno tu radila, kuda se oni muvaju ispada. Budala! Došla Zvezdana, neko niće komuniciram s tobom. Znaš što neko gleda, ispada, kaže, reklo mi pet ljudi to. A ne, možda druže to. Neću sada sudom za njega. Ne, čekaj! Ma neću! Neću! Upasta. Neću! Ne može mali da mi nameće tu priču neku. Bolestik mali. Kraj priče, nema Maju. Samo njega. Da. Ti razumeš šta ti ja priču? Samo pita gde je bilo. Čekaj, ali ti razumeš da ideš kako glupo, druže. Kaže, ne može, ti kao bi kaže, meni ti razumeš zašto? Kaže, da, šta? Ispada da i on nju gleda i on njega druže. Priča, brate, stala si. Pa ne znam, bolesnik bre, bolesnik, dečko bolestan bre. Sidić mi na žurci 55 puta. A što puta. Onda tvori da ti kao sad namerno, zato što oni su obrazoricu. Tako je. I ti sad kapiram. Tako je. Zato on... Pucavi se, ali ovo ne ide u Zvezdanu uopšte, čovjek ima nekog napolje da on tako spominje da ide ta priča. Ne. Znaš, a već je peti put, kapiraš. Ne. Zato što ne može s njim da se dogovara. Šta vas to pliraju ljudi? Šta ste provale? Konstantno vas ljudi. Ide priča. Ne, dok da meni nameće priču sa Zvezdanom. Ajde ovako, ajde slušaj sad. Bože me sačuvaj. Rekla si ovako i sad uzmi da piši ko hoće šta bude i kraj. Zvezdan će biti matičar, kraj priče. Nema promene. Tako je. Tako je. Ali sad neće teti Zvezdan. Ajmo, otac. Tako je. A ne, krivo mi da Zvezda kaže da onda... Inače nema svadbe. Ne dam ćerku i kraj priče. Tako je. Tata. Sad ćemo rešiti dođi. Zvezdane, samo da znaš, ne, da sa moje strane nije, znači, dečko je bolestan. Dobro, njegova stvar, ali samo ti kažem, s moje strane, nevezano sad da li bi ja bio... Ma ko je to rekao? Ne, nevezano da li bi ja bio matičar ili ne, sad ne bi uradio zato što on tako to misli. A čekaj da te pitam, jesam ja krivo što dečko bolestan? Da, ali neću ja uošte, ne, Majo, ne moram zezaš. Kako bi ti isto tako radila? Ja nego što neću ni da prilazim da pričam. Ma ko? Znaš o čemu se radi? On meni nameće, meni su drugi ljudi sa strane to rekli. Mislim, i ostalo. Znam, ali... Bolesna priča! Da, moraš da shvatiš, dugo ste vi zajedno u ovo, neću da porazim, neću reći da vam kažem. Da, ne misliš... Zašto meni? Zato što neću da on to misli da ovako ćemo udelati. Što mene prvo, ti si moj drugi, kako to vezi ima? Jeste, ali nema šanse, ako raskinete, kad budete raskinuli, pričat ću normalno sa tom. Ne, moraš da mene shvatiš sad. Ja mislim da ti sad nisi upravo. Ja sam upravo 105%, verujem. Zato što ti je bilo dobro, da tu ne postoji ništa. Znam, ali nije uošte. On to kaže kako se zove, neću. Ma pusti ti njega što on priča. Znam, ali neću, ružno je meni da se... I ružno je da ti meni tako kažeš dva puta već za redom, da ti nećeš sa mnom da razgovaraš prvo, zato što neko tripuje ovo, neko tripuje ono. Ono što sam rekao, rekao sam zbog nekog mog razloga, rekao sam za sve, ali ne za tebe lično. Počelo je od mene. Ne, nešto, ja sam nešto svoje hteo da vidim i to je to. A što se ovo tiče, ne mogu da mu, ja kao meni gotim, mene ne zanima, ja tebe gotim, ti si moj drug. Dobro, jeste sve to u redu, ja sve to razumem, ali da on dečko se tripuje to što me ne interesuje. Ali nije on samo za tebe to rekao. Aj, dobro, ali vidiš da potencira, sad je potencirao da ima s moje strane, ne, ostaje me ne interesuje. To nije istina, to je čista glupost, rekao je. Rekao je, bre, ne interesuje. Ali slušaj, Zvezdane, ti znaš da je to čista budalaština? Ma ja znam da je čista budalaština sa tvoje strane, a kamoli s moje, ali mene to stvarno ne zanima. Tako je. Bože me, sačuvaj šta je sve. Ja sam mu rekao da ovo nije u redu. Ne, ali nije u redu, majke mi. Znači, veruj mi da ja s ovim nemam nikakve veze. Čak sam u 100 puta... Znam, ali moraš da shvatiš. Ako tvoj dečko misli tako o meni i o tebi... To mene ne zanima. Ali ne možeš mene zanima. Mene Majo zanima. Zašto tebe zanima? Pa zato što me zanima, zato što... Kako ne shvataš? Što je onda u vezi? To mu Miki rekao. Tako je. Što se želi? Onda ne treba da bude sa mnom u vezi. I to je to, tako je, to je to. Moraš da shvatiš. Ja te razumem, ja sam rekao bio ulusom ne pogrešio. S moje strane najpoštenije... Svi su mu rekli napoštenije. Najpoštenije je da to ne razumem. Sad i ti malo ulaziš tu. Ne, ulazim, kako ne shvataš? Ti si smiri, ja te razumem, a njemu smo rekli da... Ja nisam nervozan, ja samo kažem da je to normalni splet okolosti. Ne, mogu si srcu to uzeo, to, u to... No nisam, jel mi što... Vole me Đoka, pa nije on meni, ne, kako se zove, ja ga simpatišem. Dobar dečkić, ali nije od...
Zašto bi ja njemu maltretirao mozak zbog ne znam čega? Ma, normalna stvar, nego on kad popije, prebaci i onda si neć... Ne znam šta je fora, nije sad poenta da je on rekao ja bi volao da je ovaj drugi zbog nekog razloga. On je rekao svoj razlog zbog čega on ne bi. I meni je stvarno glupo. E, bit će tako ili nikako? A, dobro, aj sad ćemo gledati. E, tako. Tako ili nikako za sve? Da spremiš dobar govor. Ma, pusti ti mene, nema spremen da ja oni spremen. Oni pošalju, ja mislim. Znaš kaj, ne, to će Zveke. Znaš kaj kako sam ja? Znam da oni pošalju pismo. Majo. Zveke, moj brat, ne može. Pa i Matiđa čita. Ma, pa to Zveke će da... Duška Radović. On će da hoćeš me... Obično... Venčaš. Obično su stihovi Duška Radović. Pa naravno će biti zvezdan. Da, ti ćeš biti i kraj. A? Ne, nije glupo, ti me venčavaš i kraj. Nije glupo zato što ti imaš autoritet. Glupo je, bre, brate. Nije glupo. A on je jedno mišljenje. Sad mi treba da kontru kao neku. Ne, sad ćeš biti Matića. Neću da. Razumi me. Ti imaš autoritet. Nemam ja problem da ti budeš Matića. Samo neću sutra da ja ispadnem budala, zato što se već jednom desila takva scena. Ona zna što joj to govorim, 5 dana ti pričam nešto, ovo si namjerno urala, nemam problem. Evo, molim se. Evo, zbog mene. I zbog ove kuće, zbog svega. Čero. Zvezda ima najveće autoritet. Zvezda je Matičar, idemo dalje da biram, molim te. Ajde dalje. Daj, ruku pruži, ideš Matičar. Evo ruka sada. Gotovo, ženo. Matičar je rešen, idemo dalje. Tako je, poljubac.